treći po redu turnir u basketu Novi Sad Ultra Challenger održan je ovog vikenda na platovu Spence. Pobedu je odnio Partizan koji je u finalu savladao klub Vuks iz Kine rezultatom 21:20 i time obezbedio odlazak na FIBA 3x3 turnir Masters serije u Šangaju. Odlična organizacija, vrhunska atmosfera. Što najvažnije, imali smo fokus u glavi i to je uz energiju dao dobro rezultat, tako da zaslužili smo i hvala Bogu slavili. Sigurno da turnir ide sve kako treba, ima mnogo publike, što najbitnije od svega, i drago nam je da je odaziv Novosađana baš veliki. Stvarno je sada preterao, ali se traži karta više i... Cijela tribina, ajmo i to! I need to play good. Yeah, because Liman is from Novi Sad, so from China, so I must play. I must play good for Novi Sad people. Ti zanima meč lopti. Samo da li će iskoristiti Marcelinho za dva. Ne, kratko. Mare hvata. Marcelinho. Tražimo žuleta. Ne! Preži lopta. Radonjo! Ne! Ide žule. Marcelinho. Za dva. Ne! Ulazi pobednici. Partizan. 3-3. Može gaće, može gaće. Može. Može, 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 može,